dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo na današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par molbi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Podcast Priče iz dijaspore se danas javlja iz Češke i Praga, a pre nego što vam predstavim moju današnju gošću i prošetamo čuvenim Karlovim mostom, predstavit ću vam ukratko njen dosadašnji životni put. Ona je diplomirala i masterirala engleski jezik na Univerzitetu u Beogradu, a profesionalnu karijeru započinje radom kao profesorka u srednjoj školi. Nakon ove epizode počinje da radi u NCR korporaciji u Beogradu, a istovremeno se bavi freelance prevođenjem. 2017. godine prelazi za Prag i počinje da radi kao communication specialist. Vrlo brzo nakon prelaska u Prag prelazi da radi kao quality manager pri TransPerfectu, softverskoj kompaniji koja pruža prevodilačke usluge svuda na svetu, poziciji u kojoj danas zatičemo. A sada je pravo vreme da vam punim imenom i prezimenom predstavim moju današnju gošću, Sanda Ocvirk, uživo iz Praga. Sanda, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Zdravo, hvala na pozivu. Pre nego što zavirimo u život u Pragu i prošetamo ovim čuvenim Karlovim mostom iz naslova epizode, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrasla u Srbiji 90. godina prošlog veka? 90. Čini mi se nekako da to doba i trendovi iz tog doba su sada potpuno nepoznati ovim novim milenijalcima. Ali ne znam, meni je nekako prva asocijacija na taj period neke nestašice. Sad, bilo da su u pitanju nestašice hrane, kad smo svi morali da stojimo u redovima ispred prodavnica da bismo kupili litar ulja ili kilogram šećera, ili nestašice struje, pa onda famozne nestašice vode. Sjećam se da je često vojna cisterna kružila gradom i obilazila različite delove grada, i onda bismo svi pojurili sa praznim flašama i kofama i šta ja znam, da bismo natočili što više vode da bismo imali za neke osnovne potrebe. Ali bez obzira, čini mi se da ja barem sam generalno imala jako lepo detinjstvo. Odrastala sam u provinciji gde je, što znam, sve se nekako odvijalo sporo, ali bezbedno. Tako da imam jako lepo sećanja iz detinjstva, a sećam se i tadašnjih trendova, ne znam, kada smo sa čuvenih kasetofona na kojima se nekada slušala muzika prešli na CD playere i na DVD playere, pa su onda uveli rolere, pa ne znam, interneta tada naravno nije ni bilo, ili možda ga je bilo, ali ga je retko ko imao, i to je bio onaj čuveni dial-up. Pa tako nije bilo ni YouTube-a, nije bilo ni Netflixa, nego ako bismo, ne znam, hteli da pogledamo neki omiljeni crteni film, morali bismo u određeno vreme da se nađemo ispred TV-a, inače bismo ga propustili.
Ali kažem ili opet... da staviš kasetu da se snima. Da. to se sjećam u nekim kasnim godinama. Ja mislim kad sam već bio pri kraju osnovne škole, tada je još su bile video kasete, makar smo mi kući imali video rekorder i znam da bi kad bi mi interesao neki film koji je počinjao, ne znam, oko 1-2 noću, da bi ono pre spavanja ostavio kasetu da se snima i onda bi to pogledao sutradan. Što u današnje vreme apsolutno verujem da klincima zvuči kao totalno nerealno, jer taj isti film možda skineš sa interneta u roku od 5 minuta. Da, baš tako, da, tačno. I mi smo to isto radili. Pa se onda desi da, ne znam, presnimimo nešto slučajno, pa je onda to, kako ćemo sad, gdje ćemo sad da nađemo taj crtani. Bez obzira na sve te, da kažem, eto, poteškoće, i koliko god da možda ovim današnjim klincima to sve deluje nekako komplikovano i šta ja znam, meni se čini da je zapravo tada bilo mnogo jednostavnije i mnogo nekako prirodnije i većinu vremena smo provodili napolju igrajući se, nije bilo mobilnih telefona, tako da, eto, kažem, uopšte ne žalim što sam u to vrijeme bila dete i nekako ne zavidim uopšte današnjoj deci na svemu što imaju, nekako mi je, ne znam, to moje detinjstvo bilo mnogo vrednije nego što je ovo danas. Bro, tako slažem se s tobom, jer današnje vreme, ne samo među klincima, nego čak i kažemo među nama starima koji smo ušli u to informatičko doba, relativno mladi sa možda nekih 10, 11, 12 godina, otprilike tamo početkom 2000-ih je već i Srbija krenula se otvara, tako da smo imali prilike da zaronimo u to informatičko doba također, ali nekako taj FOMO ili ti fear of missing out je nešto što je sveopšte prisutno u našoj civilizaciji, pogotovo što danas postoji potreba, sve radimo instant, dakle ukoliko ti se čita knjiga, imaš Amazon Kindle, skinućeš knjigu i pročitati odmah. Ukoliko ti se, ne znam, sluša podcast, skinućeš ga i preslušati odmah. Ukoliko ti se gleda film, kupit ćeš ga na Amazonu ili ćeš ga downloadovati na Pirate Bayu i gledat ćeš ga odmah. Tako da ta instant kultura nekako s jedne strane i krade tu neku čar čekanja koja je postala recimo početkom 2000-ih, sjećam se kada sam u to doba gledao čuveni Sacramento i NBA, onda si mora da ustaješ rano u 4 ujutru ili da čekaš kasnu utakmice i to je bio taj neka čar koja je danas izgubila. I baš sam evo juče u vezi sa time čitao neki članak u kome kažu da recimo sadašnje NBA finale je najnegledanije u istoriji, s obzirom da ljudi prosto imaju toliko ponude da jednostavno su u fazonu ok, pogledat ću highlightove, jer pre svega ne želim da izdvojim 2 sata, gledam to, s druge strane čak i da ne izdvojim, naći ću ga sutra na Pirate Bayu, skinuću pa ću pogledati onoliko koliko mi interesuje. Da, baš tako, nekako se više izgubila se ta neka... vrijednost određenih stvari zato što je toliko dostupno danas da prosto izgubilo je interesovanje kod ljudi, tako da baš slažem se. Upravo tako, postoji čak i aplikacija, skoro sam naletao na nju, zove se Blinkist, koja ti nudi na više jezika sažetke knjiga i to u audio formatu. Dakle, nemaš više potrebe čitaš sažetak, nego dobiješ audio format, preslušaš i normalno kako ti se sviđa imaš mogućnost ili da tu knjigu kupiš u audio formatu ili u nekom drugom digitalnom formatu, ali to je potpuno, često navodim, te audio knjige su uništile tu draž čitanja. Kad neko kaže, pročitao sam prošle godine 300 knjiga, ne, nisi pročitao, nego si ih preslušao, što je opet cool, čitao si, da kažem, indirektno neki interesantan sadržaj, ali za mene lično je knjiga, umeđu vremenu sam postao fan, Kindla, iz prostog razloga što ne podnosim, tu seču drveća ili reciklažu da bi se napravio veliki broj knjiga, s jedne strane, s druge strane, još manje podnosim prašinu, tako da sam našao neko, srednje rešenje i zaista smatram da su elektronske knjige ne samo do sada izmijenili, nego će tek izmeniti, taj landscape književnosti i izlaska knjiga, što je s jedne strane dobro, jer se podržavaju neki autori koji nisu mainstream i koji vam je malo teže da se probiju, a mogu vrlo jednostavno da izbace knjigu u elektronskom obliku na Amazon i onda ljudi mogu da je čitaju za neke relativno male pare. S druge strane, šta tu igra ulogu jeste, što ne samo da štedimo našu klimu, našu prirodu, nego upravo i potpomažemo time što kupujemo digitalni sadržaj. Da, slažem se. Ja isto imam Kindle i od kako ga imam isključivo čitam te digitalne formate, ali moram da priznam da nekako volim onaj miris knjiga. Ne znam, kad uđeš na primjer u knjižaru ili pogotovo u biblioteku gde su stare knjige, nekako volim taj miris i
ne znam, možda je to neka nostalgija opet, ali, ali da, slažem se sa tobom i mislim da je čak mnogo i praktičnije čitati te digitalne formate nego kupovati knjige. Upravo tako. Sad ušli smo u neku konverzaciju koja nas je odvela na različite strane, što i nije loše, normalno, podcast je otvorenog formata, tako se bavimo svim temama koje su nam zajedničke ili koje su zajedničke za naše slušalce, ali hajde malo da se vratimo na kolosek, odrastaš izvan Beograda, međutim, po završetku srednje škole dolaziš u famozni Beograd i upisuješ engleski jezik i književnost. Kako dolazi do ove odluke? Da li su te jezici od uvijek privlačili ili pak upis engleskog jezika bila stvar slučajna? Pa ne znam, moram reći da čini mi se nekako da sam od uvek volela engleski jezik, a zavolela sam ga uz one popularne Disneyjeve crtače koji su uvek imali neke pesme i neku muziku. I sećam se da sam kao mala dok sam gledala te crtače mnogo volela da pevam te pesme, iako u suštini sam ih pevala onako kako sam ih čula, ne zato što sam znala engleski ili bilo šta. I onda mi je to nekako baš bilo, sećam se da me to strašno nerviralo. Jedva sam čekala da naučim engleski jezik da bih mogla pravilno da izgovaram sve to i da bih mogla pravilno da pevužim te pesme. Ne znam, kada sam završila osnovnu školu, čini mi se da u tom trenutku nisam još uvek znala da želim da se bavim baš engleskim jezikom, pa sam zbog toga i upisala gimnaziju jer sam sebi htjela da dam još, da kažem, 4 godine da razmislim šta zapravo želim da radim u životu. I mislim da sam baš u gimnaziji zaista zavoljela jezik kao jezik, donekli zbog toga što je moja tadašnja razredna ujedno i bila, mislim, i dalje je profesor engleskog i nekako njena metodika i njen način predavanja mi se jako svideo i tada sam zavolela engleski kao jezik i ujedno i književnost jer smo radili ne baš pretjerano, ali radili smo čitali smo i neke knjige iz engleske književnosti. Tako da kada sam završila srednju školu i kad je trebalo da upišem fakultet, to je bila apsolutno jedina opcija za mene. Apsolutno me ništa drugo nije zanimalo i samo sam to i pokušala da upišem. Radila sam prijemni u Beogradu i u Kragujevcu, ali sam prvenstveno željela da studiram u Beogradu i eto, imala sam tu sreću da upadnem na studije i da ih završim. Upravo tako. Kako su za tebi izgledale studije engleskog tada? Jel su ti opravdala očekivanja ili je to pak bilo ono što kaže suoparno gradivo na kako smo navikli u obrazovnom sistemu u Srbiji? Znaš kako, ja sam ona famozna prva bolonska generacija. I barem na filološkom fakultetu. I čini mi se da su tokom celog trajanja mojih studija nekako su sve smišljali usput. Nisu imali neki fiksni program za trajanje celih studija, nego su menjali stvari i smišljali kako ćemo i šta ćemo usput. Tako da je bilo onako baš konfuzno u određenim trenucima. Ali barem što se mene tiče, te neke studije su za mene bile savršene. Mislim, u smislu da sam toliko voljela taj akademski život i generalno studiranje da sam baš uživala u tome. Naravno, bilo je tu predmeta koji nisu imali pretjerano veze sa konkretno engleskim i anglicizmom i književnošću i slično, ali su bili obavezni i eto, to je jedino bilo onako nešto što me baš i nije pretjerano zanimalo, ali generalno studiranje i učenje nečega što te istinski zanima i što istinski voliš, meni je to, taj period mi je bio predivan i prosto mi je bilo žao što kada sam završila i te master studije, rešila sam da ipak ne upisujem dalje jer prosto sam na neki način bila i primorana da nađem posao i da počnem da radim, da zarađujem i jednostavno sam rešila da žrtvujem neko dalje školovanje. Ali dobro, u suštini ja mislim da za to nikad nije kasno, barem doktorske studije čini mi se možemo upisati u bilo kom trenutku života, tako da ko zna.
Upravo tako, u današnje vreme imamo, što se kaže, mogućnosti da se i neformalno dalje obrazujemo, što na kraju možda u nekim situacijama vredi više nego neko formalno obrazovanje. Tako da ja sam više pobornik te druge struje, što kaže, nije bitno formalno se obrazovati, nego da stičeš skillove i znanja izvan tog nekog formalnog miljeja koji ti daje slobodu da kreiraš svoj sobstveni sadržaj koji ti interesuje. Da, to je tačno, da. Sada završavaš fakultet, počinješ da radiš i, da kažemo, pratiš one klasične, možda ne klasične, ispravit ćeš me, na osnovu kontakta sa kolegama sa fakulteta kojima si bila i sada si, verujem, u kontaktu, a to je počinješ da radiš u školi u Beogradu. Kako dolazi do ovoga i kako si se odlučila da nakon određenog perioda upravo napustiš školu i oprobaš se u nekom drugom segmentu poslovanja? Meni, čini mi se da tokom celokupnih studija, ja sam uvek, pošto smo mi imali, da kažem, neka dva glavna pravca na fakultetu, a to je bila metodika predavanja i prevođenje. I tokom celokupnih studija nekako sam uvek više vukla, više mi je prevlačilo to predavanje i edukacija. Tako da kada sam završila fakultet, nekako mi je to bio, ne znam, logični korak dalje da počnem da radim u školi. Nisam radila u Beogradu, radila sam u Smederevskoj Palanci, što je zapravo grad u kome sam i rođena i u kome sam odrastala. I to je bila srednja škola, mašinsko-elektrotehnička škola. Počela sam da radim na zameni, pošto je profesorka koja je do tada radila otišla na trudničko bolovanje. I moram da priznam da mi je to bilo jedno veliko razočaranje. Jer nekako dok smo studirali, imali smo naravno pored teorije i metodika, imali smo i praksu. Ali praksa se nekako oduvek odvijala u nekim idealnim uslovima, gde te tvoja publika tadašnja, odnosno to neko imaginarno odeljenje, pažljivo sluša, učestvuje u aktivnostima, znači postoji ta neka interakcija, zanimanje i sve to nekako idealno i sve te neke ideje koje ti imaš kako da kreiraš to predavanje i tu lekciju, jer zaista zahteva dosta kreativnosti pre svega. Sve to nekako se savršeno uklopi sa tom atmosferom. E onda počneš da radiš u školi u kojoj engleski baš i nije, da kažem, eto tako neki bitan predmet, jer je to stručna škola, i gde deca generalno nemaju neko preterano interesovanje da ga nauče. I onda, ne znam, nekako se nađeš u ćorsokaku, jer šta god da radiš i koliko god da se trudiš, jednostavno ne dobija željene rezultate. Naravno, imala sam odjelenja koja su bila fantastična i sa kojima sam mogla jako lepo da radim, ali uglavnom su bila odjelenja u kojima deca prosto nisu bila zainteresovana. I mene je to toliko razočaralo, jer sam nekako, da kažem, ušla u tu neku realnost. Kako, mislim, kažem, opet to je moje iskustvo, i naravno da iskustva variraju i u odnosu u kojoj školi radiš, sa kojim uzrastom radiš, jer čini mi se da možda sa decom je malo lakše i jednostavnije, jer decu je lakše motivisati da se uključe u nastavu, ali meni je to neko prvo iskustvo, eto, bilo onako baš, nije bilo ono što sam očekivala. Ali to nije razlog što sam napustila, da kažem, tu oblast. Ja sam, kad sam završila tu zamenu, ja sam nastavila da tražim posao u školi, ali nisam uspela da nađem ništa, a pošto mi je hitno bio potreban posao, preko prijatelja sam čula za tu kompaniju NCR u Beogradu, koja se, čini mi se, tada tek otvorila i tek počela da se razvija na tom tržištu. I sve što sam ja znala o toj poziciji je da je to neki kancelarijski posao i da je potrebno znanje, dobro znanje engleskog. Eto, toliko sam znala. I onda sam tek na intervju sa menadžerkom, koja je inače Amerikanka, saznala da je to zapravo help desk, da je to customer service, da je to tehnička podrška za Walmart prodavnice u Americi.
I nekako mi je bilo privlačno to što ću raditi sa Amerikancima direktno, jer do tada nisam imala priliku da radim sa ljudima kojima je engleski maternji jezik. I nekako mi se činilo da ću na taj način unaprijediti svoje znanje i to jeste bio slučaj. Međutim, posao kao posao nije bio nešto što čime sam ja želela da se bavim tokom čitavog života, jer je to bilo, ne znam, to je bio troubleshooting tih nekih kasa, odnosno opreme koja se inače nalazi u prodavnicama. Ja sam nakon, ne znam, čini mi se godinu i pol i dve možda napredovala na taj neki malo viši nivo gdje sam radila sa tehničarima koji su popravljali opremu, pa to je malo bilo onako, to je malo već zalazilo u neki IT. I kažem, bilo je sve to zanimljivo i bilo mi je zanimljivo da naučim nešto novo, ali ceo taj koncept helpdeska i ono konstantno javljanje na telefone mi je prosto je počelo da me nekako da kažem guši. Prosto vidjela sam da se odmičem od tog nekog pravca kojim sam željela da idem i kojim sam željela od te neke industrije u kojoj sam željela zapravo da se razvijam. A konkretno sa te pozicije nisam mogla da kažem da napredujem u tom nekom pravcu koji sam ja željela. I onda sam nakon, čini mi se, skoro 4 godine rada u toj firmi, prosto počela da tražim nešto drugo. Odnosno, želela sam da se vratim u lingvistiku pre svega, kojom sam od početka želela da se bavim. Upravo tako, i onda dolazi do tvog prelaska za Češku i Prag. Kako dolazi do ovoga i kako iz, da kažemo, jednog tehničkog okruženja se vraćaš na lingvistiku kojom se trenutno baviš, a o tome ćemo pričati u narednim minutima koji slede? Pa moram priznati da nisam od uvek željela da živim baš u Pragu. Kad sam počela da se aktivno tražim posao u inostranstvu, ja sam aplicirala za različite poslove po čitavoj Evropi. Međutim, ja nisam imala neku, nisu mi se često javljali, odnosno nisu mi često odgovarali na te aplikacije, zato što nažalost, ja sam u tom trenutku neko najduže iskustvo imala upravo u tom customer servisu. I onda nisam imala dovoljno iskustva ni u školi, ni u prevođenju da bi me neko eto smatrao, da kažem, nekim dobrim kandidatom za neko od te dve industrije. I u međuvremenu je moj momak našao posao u Pragu i onda je nekako, ne znam, valjda bilo logično i za mene da tu potražim posao. I prvi posao koji sam ja našla zapravo je opet bio help desk i customer service, jer je to u tom trenutku bilo najlakše naći i meni je to nekako bila ulaznica u Europu. Ja nisam naravno željela da nastavim time da se bavim, ali u tom trenutku je bilo najlakše naći posao u toj oblasti i ja sam eto prihvatila posao u tom nekom help desku. Mislim da je to bila britanska firma, ali opet kažem, help desk i customer service su u neku ruku isti, bez obzira kojoj industriji pripadaju i bez obzira gdje se bavite time, odnosno u kojoj zemlji se time bavite. Tako da jako brzo sam počela ponovo da tražim nešto van toga. I počela sam tako da apliciram na različite pozicije u okviru, da kažem, lingvistike, ali sam iskreno imala jako, jako mala očekivanja da će me bilo ko pozvati. Ali eto, imala sam tu sreću da me TransPerfect pozove i to dok sam još bila u tom nekom probnom periodu na ovom prvom poslu, koji inače ovdje traje 3 mjeseca. Oni su me pozvali i ponudili su mi dve pozicije. Jedna je ta na kojoj sam počela da radim u TransPerfectu, a druga je ova na kojoj sam trenutno. Razlog što nisam odmah izabrala ovu na kojoj sam trenutno, zato što je mi u tom trenutku delovala previše izazovno, jer kao što si rekao, jako dugo vremena se nisam bavila lingvistikom, a
ova pozicija je baš onako bila lingvistički orijentisana i prosto sam se bojala da neću uspjeti da naučim dovoljno brzo posao i da neću uspjeti dovoljno brzo da se prilagodim toj radnoj atmosferi i nisam htjela sebe da forsiram i da onda, ne znam, failujem na kraju, nego sam htjela da krenem od nečega malo jednostavnijeg. Ta prva pozicija je bila u suštini nešto slično proofreadingu. S tim što ja nisam radila konkretno sa jednim jezikom, nego sam provjeravala kvalitet tekstova svih jezika na koje firma inače prevodi. Ali to su bile neke provjere koje je lako uočiti, bez obzira na to da li taj jezik govorite ili ne. Znači neke univerzalne stvari, tipa kao što su brojevi ili u nekim situacijama to može da bude i ortografija ili, na primjer, ne znam, jako je lako primetiti ako nešto nije prevedeno jer je ostalo na engleskom, jel te? Tako da je to u suštini bio moj posao u početku. Međutim, nakon nekih godinu dana opet sam osjetila da sam naučila sve što je moglo da se nauči za tu poziciju i da jednostavno nisam vidjela neku perspektivu da ja sad dalje napredujem i da nastavim da se usavršavam i da učim. A eto, nekom pukom srećom je devojka koja je radila na ovoj poziciji na kojoj ja sada radim, dala otkaz i jedno mjesto se oslobodilo. I onda sam ja popričala ponovo sa menadžerom i rekla mu da sam zainteresovana da se oprobam na toj poziciji i oni su to naravno odobrili. I tako sam ja počela da radim kao Global Quality Manager. E sad, ta pozicija također se bavi kontrolom kvaliteta, ali na malo višem nivou, da tako kažem. Znači, ja više ne radim konkretno sa tekstovima, prevedenim tekstovima, već radim direktno sa prevodiocima, radim sa produkcijom, radim sa klijentima i mi u suštini radimo, pravimo planove koji su prvenstveno dizajnirani da unaprede kvalitet prevoda. E sad, to podrazumeva puno analize problema koji se javljaju, analize procedura koje se primjenjuju u tom procesu i onda mi nalazimo te neke slabe tačke i nalazimo onda, kreiramo načine da se to unapredi i poboljša. I nekako mi je eto, jako zanimljivo da to radim. Doduše, moram da kažem odmah da je pozicija jako zahtjevna i donosi puno odgovornosti, jer kao što sam rekla, radim direktno i sa klijentima i kad god postoji neki problem u kvalitetu konkretno, ja sam prva osoba koja se obrate zbog toga i bez obzira na to koliko je, da kažem, bez obzira na tip problema i koliko je situacija ozbiljna, moja uloga zahtjeva da se ja uvek na diplomatski način ophodim prema toj situaciji, da uvek predstavim firmu na najbolji mogući način i da uverim klijenta da koliko god da je loše, da mi to možemo da popravimo i da možemo da ispunimo njihovo očekivanje. Tako da, eto, kažem, jako je interesantna pozicija i ovo je sad samo, da kažem, površinski opis pozicije, ali ima tu jako puno detalja i jako puno različitih aktivnosti kojima se ja bavim na dnevnom nivou, ali eto, da kažem, to je neki kraći opis pozicije. Kojim se jezicima trenutno baviš osim engleskog? Da li, da kažemo, trenutno si fokusirana na engleski ili pak druge jezike koje govoriš također možeš da iskoristiš u dnevnom poslu? Pa uglavnom radim sa engleskim jezikom. Nažalost, nisam nešto preterano, kako kažem, nijedan drugi jezik koji donekle poznajem, ne poznajem ga tečno, odnosno ne govorim ga tečno. Učila sam na fakultetu pored engleskog španski i pošto se nisam nešto aktivno bavila, nisam ga nešto aktivno koristila, dosta tog znanja nekako
da kažem, propalo i sad imam to neko pasivno znanje gdje razumem, u većini slučajeva razumem sve što čujem, ali ne mogu baš lepo da ga koristim na tom nekom konverzacijskom nivou. Drugi jezik koji isto na sličan način poznajem je slovenački, koji sam isto na fakultetu učila, ali sam ga i od malena, da kažem, učila jer je moj tata Slovenac. I eto sad, pošto sam jel u Češkoj, na sličan način poznajem i češki jezik, gdje donekli zbog toga što je sličan srpskom jeziku, jako puno razumem, ali mogu da komuniciram na nekom osnovnom nivou. Znači nije to i dalje, nisam i dalje dovoljno fluent da bih mogla da se, na primjer, bavim nekim poslom koji zahtjeva korištenje češkog jezika. Ali u moja pozicija generalno ne zahtjeva poznavanje nekog drugog jezika. Naravno da je plus i imam kolege koji su ili ono, kojima je maternji jezik neki drugi jezik osim engleskog, ili jednostavno su naučili još jedan jezik, ali pozicija definitivno ne zahtjeva tako nešto i uglavnom radimo na engleskom jeziku. Koliko je ta međunarodna zajednica, da kažemo, da je nazovemo tako međunarodnom zajednicom u Pragu jaka, odnosno koliko se razvija ili se razvijala u proteklih par godina, koliko si ti u Češkoj, koliko primećuješ veći broj stranaca koji zaista žive i rade u određenu, trenutno u Pragu, u poređenju sa nekim možda vremenima kada si tek došla pre par godina za Češku? Pa ne mogu da kažem da često srećem ljude iz Srbije. Mislim da je zajednica na nivou Republike poprilično mala. Mislim da je to otprilike nekih, pa ne znam, recimo 3000 ljudi, ali većina njih zapravo živi u Pragu. Ali ima dosta... Verujem da si član čuvene neke Facebook grupe Srbi u Pragu ili Srbi u Češkoj. Tako nešto mora postoji. Jeste, naravno. Ja sam član sam grupe Srbi u Pragu. Kažem opet, ima puno ljudi i super je što postoji ta grupa, jer zaista ono, uspevamo da razmenjujemo jako korisne informacije među sobom. Ali ne mogu da kažem da se tu sad nešto puno organizuje, ne znam. Ima, čini mi se, 3 ili možda čak i 4 kulturno-umetničkih društava, srpskih konkretno, ali jednostavno nisam primetila da se, možda se to jednostavno ne reklamira na ne znam, na način da može da stigne do svih nas, ali jedine prilike gdje sam onako baš bila, da kažem, okružena većinom Srba koji žive u Pragu, su bila gostovanja srpskih pozorišta u Pragu. I zaista moram da priznam da obožavam da idem na te predstave, jer su naravno uvek veoma zanimljive i kvalitetne i zaista dolaze onako baš poznati naši glumci. A i kažem, uvek je nekako zanimljivo odgledati ili poslušati nešto na srpskom jeziku, što je tipično srpsko u Pragu, zato što Česi generalno vole da neguju tu svoju kulturu i svoj jezik. I ono što je meni bio, čini mi se, najveći šok kada sam došla u Prag, je to što jako mali broj ljudi ovdje govori engleski. A ja mislim da je jedan od razloga za to to što je njima su svi programi, na primjer sve što se prikazuje na TV-u, sve je sinhronizovano. Znači oni ne gledaju strane filmove sa titlovima, već ih sinhronizuju. I čini mi se da zbog toga imaju jako malo kontakta sa engleskim jezikom, barem preko medija i te neke medijske kulture. A čini mi se da, ne znam, možda ono što nauču u školi nije dovoljno, nije dovoljno dobro da bi mogli da koriste taj jezik aktivno. Tako da je jako teško za ljudi koji ne pričaju češki, jako je teško snaći se u tim nekim, da kažem, administrativnim institucijama, jer tamo tek niko ne priča engleski. I njima to, čini mi se, uopšte nije, ne smatraju oni da je sad to neki nedostatak, jer oni smatraju da ako si došao u Češku Republiku i ako želiš tu da živiš i da radiš, najmanje što možeš da učiniš je da naučiš njihov jezik.
I to je donekle dobro, kažem, opet čuvaju tu neku svoju kulturu i svoj jezik, ali umem da bude poprilično teško za strance koji, koji ne govore češki, i pogotovo za one koji ne pripadaju ni tim grupam, ni toj grupi jezika sa kako se zovu, slavonski jezici, ne znam već, Slavonic languages. Slavonski. Da, jako je teško za tim strancima da nauče jezike, da se sporazumeju sa Česima. Ja bih čak dodao da možda i nama teško, jer dosta u tom češkom ima izraza koji su false friends, odnosno lažni prijatelji, pa čovjek može se zbuni vrlo lako. Sjećam se kad sam bio u Pragu pre nekih 5-6 godina, znam da sam čitao neke izraze, sad ne mogu setim tačno koje, na ulicama, i imao bi osjećaj da razumijem o čemu se radim, a ono je bilo u suštini nešto potpuno šesto. Jeste, to je upravo slučaj, i zbog toga je meni teško da naučim jezik, jer baš kao što si rekao, ponekad misliš da je to ono što isto što znači i u srpskom jeziku, a u stvari nije, u stvari nešto totalno levo. Gramatika je u suštini donekle ista, isto imaju 7 padeža, ali čak i tu ima jako puno razlika. Na primjer, različito primenjuju taj padežni sistem na jezik, i onda meni je jako teško da uvidim razliku i da se nekako prilagodim toj češkoj gramatici, ali i čini mi se, ne znam, nekako ja sam uvijek mislila da je srpski jezik najteži jezik na svijetu, upravo zbog tog padežnog sistema, ali rekla bih da je češki možda čak i teži od srpskog jezika, jer barem u srpskom jeziku ono što se kaže čitaj kako piše, u češkom čak ni to nije slučaj. Nije baš kao francuski, gdje je ono što piše i ono što se izgovara je totalno nema veze s vezom. Ali ima dosta stvari koje jednostavno se izgovaraju drugačije nego što su napisane. Upravo tako, i to dosta ima veze sa time kako su se stvari razvijale jezički, u smislu te istorije jezika, ne samo fonetske, ukoliko sam dobar izraz upotrebio, ispravit ćeš me ako nisam, nego u vezi sa samom istorijom jezika i tim nekim, da kažemo, odnosima između susednih država. Kao primjer često navodim koliko se ti izrazi na osnovu nekih istorijskih i, da kažemo, odlika naroda ubacuju u kontekst drugih jezika, je sama situacija da, recimo, u engleskom, kada neko napusti žurku, svadbu ili neki drugi događaj bez pozdrava, to se naziva French exit, dok u francuskom se taj isti izraz naziva parti l'anglais, odnosno izlazak kao englez, što dosta govori o, da kažemo, to neku istoriju jezika i kako su možda iz, da kažemo, neke ljubomore jedni na druge ili prosto iz neke, da kažemo, osvete po znacima navoda iskoristili Francuzi ili Englezi da navedu takav jedan izraz po odlikama jednog, odnosno drugog naroda, naravno verovatno izmišljenim, ali eto, prosto je ostalo u istoriji jezika, kao što je slučaj sa čuvenim izrazom I don't go Dutch on a first date, odnosno da. Što bi se prevelo sa engleskog da zbog odlika Holanđana su jako štedljivi, odnosno stipse, kako se to fino na srpskom kaže, da jel te dele svaki račun, tako da u engleskom postoji izraz koji govori da prosto muškarac, jel te, plaća na prvom sastanku i da neće da ide kao Holanđani da deli račun sa devojkom na prvom sastanku, što je meni bilo fascinantno kada sam taj izraz čuo pre par godina. Znam da sam prosto vraćao snimak tog, sad je bila neka serija ili film, jedno par puta da bi to ponovo čuo. Ono što je bilo interesantno, u tom trenutku sam radio za holandsku firmu, tako da sam u tom trenutku da kažem, potpuno sve predrasude koje sam imao potvrdio. Da, jeste, zanimljivo je kako određeni narodi gledaju na druge kulture i na druge narode, pa onda nešto, smisla nešto svoje, a u stvari nema veze sa istinom, ali da, baš kao što si rekao, dosta toga zavisi i od načina na koji su druge kulture uticale na tu državu, konkretno ili na taj narod. Ali čini mi se da... ne znam, mislim da češki možda ima najviše sličnosti sa
poljskim. Poljski i češki su onako poprilično slični. Dobro, naravno, slovački. Mislim, slovački i češki su bukvalno kao srpski i hrvatski. Ovaj, oni jedni drugi razumeju savršeno, ovaj, iako pričaju isključivo na svom jeziku. Ali rekla bih da je češki onako baš sličan poljskom i možda čak i ruskom. Ovaj, ali u svakom slučaju ima mnogo više sličnosti sa ruskim jezikom nego sa nekim, na primjer, balkanskim jezicima. Što je normalno, s obzirom da pripadaju istoj grupi, čini mi se, to su istočno-slovenski jezici, da. Tako da ovaj, je potpuno normalno da više liče na da češki jezik i slovački više liče na poljski ili ruski. Ovaj, znam da baš kada sam bio tada u Češkoj na nekoj međunarodnoj konferenciji, imao sam prilike upoznati ljude iz Slovačke i iz Češke, i ono što mi je bilo potpuno fascinantno jeste da i kod njih neko ko priča jedan od slovenskih jezika, ali ne priča ni češki ni slovački, može da prepozna razliku u izgovoru. Znam da su me ovaj, oduševljavali Slovaci koji su pričali ovaj, da kažemo nekim nežnim akcentom, za razliku od Čeha koji su onako poprilično grubim akcentom pričali. Možda je to jedna od predrasuda koje sam razvio, ali mi je to potpuno bilo smešno da vidiš da priča nekim jezikom koji je jako sličan, ali koji je opet potpuno drugačiji u smislu izgovora i načina na koji ljudi se njime služe. Pa da, jeste, to je tačno. Ovaj, mada imaju oni i reči koje se razlikuju u potpunosti. Meni je, na primjer, pošto jedan od mojih menadžera je Slovak, i ja sam neko vrijeme učila češki u okviru firme, oni nude te besplatne kurseve jezika, i on je znao da ja učim češki na tim kursevima. I pošto sam u tom trenutku jedino ja bila u tom timu, jedino ja nisam, da kažem, tečno govorila češki, i onda njemu bilo onako iritantno što on sad samo zbog mene mora da priča engleski. I neko vrijeme je sve naše sastanke držao na slovačkom zapravo, iako bi on rekao da je to češki. I sećam se da je meni bilo jako teško da ga pratim, jer svako malo bi upotrebio neku reč koju ja apsolutno nisam znala šta znači. A jako je bitno razumjeti ga šta govori, zato što on tokom tog sastanka bukvalno ispriča šta je potrebno raditi, ne znam, u narednom periodu, i objašnjava neke stvari koje su jako bitne i koje ja moram da razumem da bi znala kako da radim svoj posao. Ali on je eto tako pričao na slovačkom i meni je toliko bilo naporno na tim sastancima zato što ga maltene ništa nisam razumela. I onda sam ja njemu na kraju rekla da ja razumem da ljudi koji govore češki tečno savršeno razumeju slovački i obrnuto, ali mi koji tek učimo češki, nama je slovački maltene kao drugi jezik, odnosno nešto totalno nevezano za češki. I onda je on prestao, onda se on prebacio na engleski, mada mi i dan danas onako maltene na početku svakog sastanka pita jel moramo na engleskom, i onda kažem da, moramo na engleskom. Da, upravo tako, to bi bilo isto kao da počneš da učiš nemački nego te pošalju u Švajcarsku, otprilike ono da te natera da zamrziš učenje jezika. Da, da. Znam ljude koji su i odrasli u Nemačkoj bukvalno kad idu u Švajcarsku pređu na englesku, na engleski, jer zaista pogotovo ukoliko su ljudi odrasli u nekim posebnim kantonima, to je akcenat koji je potpuno nerealan. Nije kao recimo odnos Nemačke i Austrije, što je verujem sličniji nekom odnosu slovačke, odnosu slovačkog i češkog jezika, i donekle čak i smešan, pogotovo što znam da ima austrijski akcent jako smešan, jer je nekako bučniji, a mekši odnosno njihovi, onda je to ovako dosta ispadne fino zezanje kada u društvu imaš Austrijanca i Nemca, i onda možeš da uporediš kako zvuči jedan odnosno drugi akcent, pogotovo ukoliko Austrijanac dolazi iz Beča, imaš osjećaj u svakom narednom koraku da zbog jačine glasa da popriča nešto na srpskom ili na nekom od naših jezika sa zapadnog Balkana. Da, to je tačno. Upravo tako. Sad, u smislu naše zajednice, lepo si nam odgovorila da postoji zajednica u Češkoj, odnosno sa fokusom na Prag, jer najveći broj naših ljudi živi u Pragu. Koliko u suštini naši ljudi su tvog profila, da kažemo, odnosno koliko njih je došlo tek pre par godina u Češku, a koliko njih pak živi generacijama i možda ima decu koje su odrasla u nekom mešanom društvu, odnosno da su odrasli u Češkoj kao druga generacija ljudi iz Srbije? Pa ne bih mogla ti kažem koji je tu sad razmer, ali definitivno poznajem i jednih druge. Mada čini mi se da je mnogo veći broj Srba došao u Češku dosta pre mene.
Ima definitivno porodica kojima su deca rođena u Češkoj i koja već neko vreme odrastaju u Češkoj. Ali ima isto tako i mladih ljudi koji su tek sada došli. Čini mi se da možda, što se barem tih industrija tiče, mislim da se da najviše dolaze ljudi koji se bave IT industrijom. I jedan od razloga za to je, mislim barem, što za IT industriju je nekako, IT industrija je nekako usko vezana za engleski jezik. I onda čak i oni koji ne pričaju češki ili apsolutno i ne razumeju češki mogu lako da nađu posao u toj industriji zato što im češki ne treba. Za sve druge industrije, osim eto, na primjer, za prevođenje, čini mi se da je češki baš onako potreban i mislim da zbog toga, nemamo toliko naših ljudi u tim nekim drugim oblastima. Ali mislim da zbog toga što se ta IT industrija svakodnevno razvija i raste, mislim da, ne znam, da će vremenom možda biti i sve više i više naših ljudi ovde. Ali kažem opet, rekla bih da je u ovom trenutku onako poprilično izmešano što se toga tiče. Da ne mogu da kažem da, ne znam, nisam sigurna koji je razmer zaista. Ali poznajem definitivno i jedne i druge, tako da... Interesantan miks. To ima i veze sa, da kažemo, tvojim prvim poslom izvan tog, da kažemo, lingvističkog segmenta, a tiče se customer servisa i generalno help desk poslova, koji se sada često, ti ćemo ispraviti ukoliko grešim, outsourcuju iz zemalja Istočne Evrope za Balkan, ili za Aziju često. Znam baš priču jedne koleginice u mojej sadašnjoj firmi koja je iz Češke baš i koja je radila jedno vreme u Budimpešti i znam da mi je pričala, interesantna priča koliko oni iz Budimpešte outsourcuju za Indiju recimo i onda moraš da, što kaže, da podigneš telefon i pozoveš nekoga u Mumbaju otprilike da ti razreši neki IT problem, što je ono otprilike bilo apsolutna katastrofa. Ne znam šta se s time desilo, nikad nismo ušli u dubinu tog razgovora, ali znam da mi je rekla da su problemi zaista postojali i da oni su tada gledali kako mogu da outsourcuju stvari u neke druge zemlje koje su njima isto privlačne u finansijskom smislu, a to je pre svega zapadni Balkan. Da, to je tačno, definitivno. Mislim da čak pored Indije da sada dosta outsourcuju i Filipine. I generalno te... Što ima veze s time da jel te, na Filipinima jedan od zvaničnih jezika engleski. Da. I nivo engleskog u Aziji je definitivno najveći na Filipinima. Da. Ali generalno mislim da dosta outsourcuju i ovako azijske zemlje, upravo iz finansijskih razloga. Ali čini mi se nekako, ne znam, imam utisak da, pošto sam upoznala više ljudi koji konkretno rade u tim help deskovima u Pragu konkretno, i mogu reći da su to jako multinacionalni timovi. Ne zato što, na primjer, taj određeni help desk zahteva podršku na tom određenom jeziku, jer radi sa tim, na primjer, tržištem, na primjer, u Francuskoj ili Nemačkoj ili šta god, već zato što, kao što sam rekla, jako mali broj Čeha govori engleski na tom nekom višem nivou, a i čini mi se da Česi nekako smatraju taj tip posla onako malo, da kažem, na nekom nižem nivou. Da. I onda ne žele da rade takve poslove i zbog toga su primorani da zapošljavaju strance ili da outsourcuju. Upravo tako. Sad da gledam na sat, vreme da se polako pozabavimo onim ključnim pitanjima kojima se podcast bavi, pa hajde da počnemo od ovog prvog. Zašto si otišla iz Srbije i šta bi rekao da je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Ne znam, nekako, ja sebe na neki način smatram karijeristom. Iako to može onako da nosi neku negativnu
konotaciju, ali meni je karijera jako bitna. S jedne strane, zato što čini mi se u većini slučajeva kojim god poslom da se baviš, ti većinu svog dana provodiš na tom poslu. I meni je jako bitno da pored finansijske sigurnosti, ja tako kažem, koje taj posao pruža, meni je bitno da on istovremeno pruži neko lično zadovoljstvo i neku priliku za usavršavanje, za napredovanje. I to je nešto što ja, nažalost, nisam mogla da nađem u Srbiji, barem ne u toj oblasti kojom sam željela da se bavim. I mislim da mi je to bio onako najjači motiv da potražim nešto van Srbije. A s druge strane, i ne znam, nekako, nažalost, čini mi se da su ti neki radni uslovi u većini drugih evropskih zemalja na nekom višem nivou nego u Srbiji. A pošto kažem, kao što kažem, meni lično barem je to jako bitno, ja sam eto zbog toga rešila da se iselim, mada kažem, ja i dalje jako volim Srbiju i volim srpski narod i dinamiku i mentalitet, i to je nešto što čini mi se ne može da se nađe ni u jednoj drugoj zemlji, i to je nešto što mi svakodnevno nedostaje. Ali opet kažem, morala sam nešto da žrtvujem, a pošto eto, meni je karijera jako bitna, eto, rešila sam da krenem tim putem. Upravo tako. Na kraju si našla se nedaleko od Srbije, odnosno uvek možeš da dođeš u Srbiju, i to je ono što velika većina naših ljudi koji se iseljava gleda da izbalansira, a to je da ne odeš dovoljno daleko od Srbije, da imaš mogućnost direktnih letova i kad god poželiš da dođeš nazad za Srbiju. Da, to je tačno. Upravo tako. Sada drugo pitanje kojim se bavimo u podcastu teži da zagleda malo tu budućnost, a to je da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Pa ne mogu da kažem da to nije opcija. Jer kao što sam napomenula, ja zaista mnogo volim Srbiju i ja i dalje tamo imam puno prijatelja, moje porodice i dalje tamo. Tako da ne znam, nekako čini mi se da bih možda i volela da se u nekom trenutku vratim tamo, ali mislim da bih opet, razlog za to bi morao da bude neka dobra poslovna ponuda. Upravo tako. Za sam kraj, Sanda, na podcastu znaš da se bavimo na kraju community pitanjima, odnosno izvlačimo jedno od 10 pitanja koje community sastavio za goste, pa eto, pre nego što ti postavimo jedno od ovih pitanja, imaš pravo da izabereš jedan broj od 1 do 10. Ok, 5. 5. Sa kojom poznatom ličnošću bi otišla na kafu ili večeru? Pa ne, definitivno niko sa političke scene, jer generalno me to apsolutno ne zanima. Neko ko gleda možda više neko iz te neke umjetničke industrije, možda neki, muzičar, na primjer. Ali sad ne znam. Ne mogu da s... Možda... Ne znam, ne mogu sad nikoga da smislim. Ili možda neki glumac. Neko, u suštini neko ko ima interesantan život, koji bi mogao da mi priča dosta o tome, eto. Ali sada ne mogu da se setim nikoga ko bi bio baš toliko zanimljiv. Sanda, za sam kraj, hvala ti puno u gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, hvala ti puno na skoro sat vremena inspirativnog razgovora u kojima si podelila sve svoje uspone, padove i ponovna dizanja na putu od Smederevske Palanke preko Beograda do danas Praga, i hvala ti na ovom virtualnoj šetnji Karlovim mostom. Vidim da u Češkoj trenutno ponovo, da kažem, malo podižu nivo mera bezbednosti u vezi sa epidemijom COVID-19. Nadam se da te mere neće omesti u privatnom i u poslovnom životu u narednim mesecima, i nadam se da ću imati priliku da nekom narednom priliku ponovno popričamo o tvojim iskustvima u Češkoj, a što da ne, možda i u nekim drugim zemljama Evrope ili sveta. Da, naravno, nikad se ne zna. Hvala ti puno na pozivu i ne znam, nadam se da se možda vidimo nekad u Pragu. Upravo tako, da popijemo pivo pored Karlovog mosta. Da, naravno. Dogovoreno. I pozdrav ljudi, pozdrav od Sandi i Gavrila. Ćao.